smo ovako od glave do pete. Nismo te videli dugo. Šta je to, šta simbolizuje ta kosa? Evo to prvo da te pitamo, pošto te dugo nismo videli i vidimo da je nešto vrlo interesantno. Kome je namenjena ta kosa? Ko će da dobije bič? Pa ne, kosa inače kod nas Slavica simbolizuje moć. Da. I ona nam daje moć. Iako ova kosa nije moja. Ali, nema veze. Na mojoj glavi. Tamara, dugo te nismo videli. Puno toga se promenilo kod tebe u izgledu. Šta se tu izdešavala? Evo, nije se puno toga promenila, ostala sam ista. Pa ništa se specijalno nije izdešavalo, male korekcije, malo veće korekcije, eto, malo se vraćamo, idemo u korak s vremenom, vraćamo se prirodnim izgledu, status nepromenjen, sve je isto. Ja moram da pitam kao neko koji je bio stvarno ljubitelj onih tvojih, i sada naravno, ali onih tvojih ranijih grudi, da kažem. Kako je tebi sada, evo, da se navikneš, premda si stvarno godinama nosila taj neki veći broj i evo, to je sada razlika, da li si obnovila svu garderobu, ajde prvo, kako se sada nosiš sa tim i kakav je osjećaj, evo, posle toliko godina? Iskreno, posle stvarno mnogo godina, ja sam izvadila grudi i osjećala se kao da ih nikada nisam ni imala. Daje mi onako samopouzdanje i nekako se osjećam ženstvenije i lepše i ne znam da će se to nekad promeniti, ali u ovom momentu mi je to baš ono što sam želela, zbog toga sam to i uradila. Baš sam ostavila potrebu, kad sam pomenuo garderobu, garderoba je bila ključna stvar, jer se uglavnom kombinacije šiju po meri. Pa, po nekim merama koje bi žene trebale, proporcionalnim. I onda sam ja imala kombinaciju od XS do XL. I to stvarno u jednom momentu meni je počelo da smeta, i onda je bilo, ajmo sad polako napolje. I ja tačno znam što želim i kad sam to uradila... Kako je okolina reagovala na promenu? Niko se nešto specijalno nije... Svi su bili u fazonu kao, zašto? Baš kao i sad vi. Kao što si to uradila. Pa sad nema neki specijalan razlog. Prosto sam ostavila potrebu da ih nemam. I osjećam se ženstvenije i mnogo mi je prijatnije spavam i teret mi je nekako. I, znaš kao, žena u nekim godinama 20-im voli da privlači pažnju seksipilom, a onda u nekim 30 i nekim, 5-im, 4-im, onda želi da privlači pažnju nekim drugim stvarima, nekom isto seksipilom, ali nekim drugim seksipilom i nekom karizmom i tako da, eto, ja stvarno nisam želela više da me ljudi gledaju kao neki simbol seksa, nego prosto da ne gledaju u oči. Znaš kako, mnogi komentarišu isto, ona ih nije izvadila skroz, sad je stavila manje, da rešimo tu dilemu, nemaš ih više uopšte. Imam svoje grudi. Svoje grudi, mislim, nemaš implante uopšte. Nemam proteze, nemam implante i nemam nikakvu namjeru da ih vraćam, zato što sam već sve to navela kao razlog. Ja mislim da ja dovoljno seksipila u sebi, imam po sebi, a nemam ništa protiv da se razumemo velikih grudi i dalje se meni to dopada na drugim ženama, ali na meni više dopada ovako. I sad kad si rekla, mnogi nose tvoju fotografiju da odrade to isto, da li misliš da će krenuti sada ekspanzija onih koji vade, da bi ličili na tebe, negde po uzoru na tebe? Pa ako im smeta, treba da izvede. Mislim, svakako žene sa tim oblinama i sa tolikim implantima ne mogu dugo da nose, doći će vreme, sve se menja, pa i to. Ako im smeta, nek izvade, ako vole, ko šta voli, nek izvade. I ono što se još polemisalo, da li su zdravstveni razlozi? Mislim, to je stvarno privatna stvar, ali moram da te pitam. Nije privatna stvar. Jesu, naravno, zdravstveni razlozi. Ja se nisam osjećala dobro. Znači, to je sve zdravstveno. Kada si to osetila prvo, ono da ste kažeš, ja boli me, bole me leđa, nije mi dobro? Pa ne, nije što mene nije bolelo, nego prosto vodim malo dete sa sobom, ja imam možda i tu zadnjicu koja je tako obla, pa onda moje oblačenje samo po sebi izaziva poglede, pa i ne znam, grudi su mi bile suvišne. Suvišne kao kada vodim dete u vrtić i
kada sam s njom generalno, ja ne volim da budim u ljudima te najniže pobude i te strasti. Kod muškaraca više volim da budem karizmatična i lepa. Da li si ih sačuvala ko se vedi? Da, Yes. ja sve svoje grudi čuvam. Sad opet ako budem rekla imam u kući 300 pari grudi, onda će biti jo, Tamara 300 puta radi na grudi. A u stvari to je samo kao karikiranje. Ali svake grudi oni meni lepo zapakuju sa imenom i prezimenom, tako da se sećam da sam imala od 290, 350, 450, 550, 650, 850 pa 1050. I evo sad ih nema. I ono što sam htio da te pitam, vrlo si se glasno oglašavala po pitanju Selma Bajrami, po pitanju ovoga što se desilo, evo da nam prokomentarišeš tu situaciju. Da, mnogo mi je drago što je zabranjen ulaz u našu zemlju.